Furga. Nemoj zlato, sorry, usta. Nemoj zlato. Nemoj zlato! Šta ti je, bre? Što buljiš u mene? Gledam kako spavaš. Pa koliko je sati? Pa, pola četiri. Pa što ne spavaš? Idi spavaj. Ne mogu. Pa šta sad? Ne možeš ti da spavaš, pa sad ne može niko da spava. Gde je zlato? Ko je zlato? Ono što je bilo ispod kreveta. Na sigurno mi je. Ma gde na sigurnom? O bre, anđo bre, idi da spavaš, pusti me. Jel znaš ti ko je bio Tantal? Ko, Tantal? Nemam pojma, neki frajer iz grčke mitologije. E, taj. Taj je bio osuđen na žeđ i glad. Hrana i piće su mu bili stalno na domak ruke, ali kako krene da uzme, tako mu se izmakne. Što me maltretiraš, bre, pusti me da spava. Ja sam Tantal. Ti? Ja. Ti si Tantal. Ja. I ti? I ti si Tantal. Bože, mama, jesi ti pila nešto noćas? Jo, nisam. Ali zamisli ti da se sad ovde ispred nas nađe jedno prasence. Jedno reš pečeno prasence, onako roze. A da ne možeš da mu otkineš ni zaponjak, ni onu nogicu, niti da mu iskrckaš one ušice. Jebi ga, mama, sad moram da idem nešto da jedem. O, nemoj ni da ideš, u frižideru samo zeleniš. E, da znaš, Anđeo, da si u pravu, mi danima jedemo samo zeleniš, ko da smo plovke. Da, a prase nam ispod kreveta. Ispod kog kreveta? Pa ispod ovog. Ispod ovog kreveta? Da. Ma, Anđeo, nemoj bre da me zavitlavaš, bre, ajde pusti me da spavam. Ma dobro, to nije, to je od ove, ali imamo i mi naše u garaži. Dobro, znam, imamo onoliko zlato u garaži i ne možemo da ga prodamo, nemamo u kući ni dinara. Šta da radimo? Ja, onaj zlotvor, sine, onaj zlotvor od vožda. Slušaj, ne da mi mir, prati me u stopu me prati. Znaš šta mi je uradio? Stavio mi pištolj u usta i kaže, gde je moje zlato? Si mu rekla? Pa nisam, probudila se. Pa ti si to sanjala. Ajde, neću. Ovo ja više ne mogu da izdržim. Sine, ja ne znam da li mi je gore kad sanjam ili kad sam budna. Slušaj me dobro, imam plan. Ovako, da uzmemo mi ovo zlato, da ga stavimo u kola i da ga odvezemo i bacimo u Savu sa Savskog mosta. Bože, Anđu, ti si majke mi, ti si načisto prolupala. Pa što da bacimo onoliko zlato u Savu? Pa, može i u Dunav. Bože, a Coka? Šta Coka? Pa šta Coka, pa... Tu je i njen deo, ne bi se složila sa tim, neće se složiti ona. Pa znam da neće, ali onda nek uzme ona to zlato, pa nek radi šta zna i ume. E, Anđice, ajde, daj mi ručicu, ajde, majčice, idi ti lepo, spavaj, ne brini, sve prepusti meni, sve ću ja to da sredim, ajde, idi spavaj. Dobro, ajde. E, a šta ako opet dođe vožd, pa me uhvati za gušu i stavi mi onaj pištolj u usta, šta onda? Ma ništa, kaži mu da se obrati meni, ajde. Dobro, hoću. Buđenje! Ajmo! Evo ga doručak, ej, lepotice. Spremio sam ti jaja. Sa prazirokom i slaninicom, ajde. Dobro jutro. Dobro jutro. E, a dobar ti je onaj mali, znaš? Njega nemoj da diraš. On je tako čist i pošten. Pa, e, baš zato je dobar. Dobar za posao.
Nemoj da ga mešaš u posao, daj mu nešto drugo, nemoj u drogu da ga mešaš. E pa, ja sam mu dao da bude direktor fabrike, bre. Propale fabrike. Slušaj, šifonjer, sad nije tu, nije među nama, ti mora ga zameniš, znaš? Molim? Nemoj, šefe, molim te. Što? Nisam ja za taj posao, ja sam za sitne stvari, ja sam za ovaj Kalenić, za ovaj Đeram. Kakav Kalenić, bre, kakav Đeram, ti možeš da držiš grad, bre. A tamo, evo, taman ovog malog možeš da koristiš kao paravan. Nemoj, šefe, molim te. Slušaj, moramo da otkrijemo ko je roknuo ovoga fudbalera. Taj ko je njega roknuo, taj hoće da preuzme grad. Aha. Taj ko je roknuo šifonjera, taj treba da rokne i mene, jel? Slušaj, ja sam dobar sa ovim Surčincima, dobar sam i sa ovim... sa Voždovca, sad, ali imaš sad Dorćolce, imaš Zemunce, imaš ove Šiptar, imaš Crnogorce i pazi, svi imaju neke svoje bande i svaki hoće mene da rokne. Otkud oni znaju da si ti najjači? Pa, a ne znaju. U tome jeste stvar. Oni da znaju, ja bi sutra bio pokojni, nego još ne znaju ko drži drogu, razumeš? I zato mi moramo ono da se stišamo, razumiješ, da se primirimo. Izvini, moram u toalet. Ajde, znaš gde je? Kako je ovaj život suro. Ti znaš ko je ubio fudbalera? Ne znam. Znaš? Ne znam, čoveče, ja sam još u šoku. Keti, sve ono tvoje plakanje na terasi, to je bilo laž, to je bilo foliranje, video sam. Sram te bilo. Šta sram me bilo? Šta sram me bilo? Pa ja sam sa tim čovekom provela neko vreme, a onda na moje oči mu uzimaju život. Sram tebe bilo. Ti znaš. To je strašno. Šta je strašno? Šta je strašno? Ti znaš kako je izgledao. Ti znaš kakav je bio. Znaš mu karakter, znaš mu mane, sve mu znaš. Ne znam. Znaš. Mora da je nešto pogrešio. Pa imao je jednu veliku strast. Voleo je da kocka. Jesi to rekla inspektoru? Nisam. Keti, a da li si ti... Moraš da kažeš sve što znaš. Ba, moraš... Keti, proglasit će te za saučesnika, razumeš? Mogu da te osude na robiju. Pozemljivao je novac i nije vraćao. Od koga? Ne znam. Znaš? Ne. Znaš? Moraš sve da kažeš. Sve da mi ispričaš. Dugovao je 350.000 evra. 350.000? Da. Evra? Da. I ti to znaš, jel? A ćutiš. Slušaj, Keti, sve moraš da ispričaš inspektorima. Sve! Ma nema šanse, likvidirat će i tebe i mene. Ko će da likvidira? Pa on, znaš ko? Ko? Ne znam ko. S kim sarađuješ? Sa mafijom, jel? Ma ne sarađujem sa mafijom, samo moj dečko pre fudbalera bio mafijaš, a ja to nisam znala. A kakve veze ima fudbaler sa mafijašem? Pa ne znam, verovatno je... Pozemljivao novac od njega, gubio na kocki i nije vratio. Slušaj, Keti, gledaj me u oči, Keti. Keti, sve moraš da ispričaš inspektorima. Sve što znaš. Ma nema šanse, čoveče, mi moramo da ćutimo. A i onako će se da prođe za 3 dana. Neću da učestvujem u ovome. Ne. Izlazim iz cijele ove priče, prekidamo odnos, prekidamo sve. Svako ide svojim putem. Dušane, nemoj molim te da me ostađu sve kad mi je najteže. Vidi, ako ćutimo, mi možemo da živimo svoj život, da putujemo, da se provodimo. S čim, Keti? S čim? S mafijaškim parama, jel? Ne. Nego? Pa meni rođaci šalju iz Nemačke svakog meseca 1000 evra. Daj, molim te, Keti. Molim te, opet neka laž, opet neko foliranje, jel? Ja sam se prvi put zaljubila i sada, kad treba da budem srećna, neko to hoće da mi pokvari. Pa ja sam se na prvi pogled zaljubio, pa...
Opet na drugi pogled je sve suviše mračno. Mi treba samo da ćutimo, nije nas briga ni za šta i tačka, Dušane. Ma ja sad prvi put čujem neke stvari, Keti, neću da učestvujem u tome, prvi put. Pa ljubavi. Pa shvati da možemo da živimo kao grofovi, samo da ćutimo. Keti, ubijen je čovek. Shvataš li? A ti znaš neke stvari, a ćutiš. A ja ne mogu da... Ja ne mogu s tim da živim. Dušane, ako kažem inspektoru, on će da ode u drugu sobu, da javi mafiji, oni će da me sačekaju i šta? Da me ubiju, gotova priča. O, Bože, Bože, u šta sam ja upao? Mi ćemo da živimo svoj život, da ćutimo, a oni nek se međusobno ubijaju. Ne, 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 Keti, ne. Ja s tom tajnom ne mogu da živim. Ćao, mama. A, do duša, otkud ti? Došla sam nešto da se posavetujem. Šta je sad? Ja svima pričam, hvalim se kako moja čerka živi kao u indijskim serijama, a ona ima neke probleme. Šta je bilo, a? Mama, zaljubila sam se. Molim? Muža? Ma, kakvog muža, bre? Mislim, volim ja Bogdana, drag mi je čovek, ali ovo je nešto potpuno drugo, mama. Neću da slušam, ti si udata žena, srećno udata, i neću da slušam gluposti. Mama, ti ne shvataš, ja samo na njega mislim, ja uopšte ne mogu da se smirim. Ma neću da te slušam, dete. Kako ne shvataš, bre, da sam srećna? O, čovek. Srećna. Pa si rekla to Bogdanu, a? Nisam mu rekla. Nisam mu ništa rekla, pošto je pobegao u Rim. Pobegao u Rim? Zašto je pobegao u Rim? Nešto je muvao i sad se prepao da će da ga uhapse. Zar smeju da hapse političare? Idi bre, Kevo, pa gde ti živiš, bre, vidiš ti koje vreme. Neću da te slušam, pošla sam na pijacu. E, molim te, nemoj to da mi radiš. Daću ti pare, ti treba da budeš gospođa, da lepo živite, vi to možete uz mene. Stidiš se što ti majka ide na pijacu, što tegli, što radi, nema kućnu pomoćnicu. Pa zet će ti biti ministar. A ti ideš ko jadnica, nosiš cegere. Pa možda će Bogdan da postane ministar, ali će prvo tebe da izbaci kad bude saznao šta radiš. Ti misliš, svi muževi znaju šta im žene rade, a? Evo ti pare, bre, evo ti pare. Koliko ti treba da živite fino, da se maneš cegera, da me pustiš više sad sa tvojom pijacom, sa... Neću tvoje pare i neću da se manem pijace. A ti pazi šta radiš, inače će sve da ti se obije o glavu. Nemoj da se brineš ti za mene, znaš? Dragi, kaži dragička. Slušaj, sad molim te, slušaj ovo i slušaj ove interesantne priče koje ću sada čuješ. Neću da slušam priče i da gledam kako patiš. Dragi, šta pričaš? Ništa te ne čujem. Rekos, evo, kažem, dragička, šta ima? Znaš s kim sam bila na večeri? Evo, počinj. A s kim si bila? Jesi se lepo provela, ljubavi? Nije to što ti misliš, ovo je čisto poslovna večera. Jeli? O kakvom se sad to poslu radi? Ajde, prvo mi reci s kim si bila na večeri. Pa, sa mojim Rusom. Donesi mi, molim te. Nema hrvatski pasoš, zaboravim. Bromazepan i vodu. Odma. Rekla sam da ne gledate te bajke. Aljoša je divan čovek. U stvari, zove se Aleksandar Sergejević Stanislavski. Ja mu tepam moj Ruse. Jeli, o kakvom se to poslu radi? Nešto ozbiljno. Rusi su tvrdi na pare. Znači, možda mu izvadiš tri zuba pre nego da ti da jednu rublju. On je mene video u banci i sad me pita uz večeru. Jel te Tanjuša? Tako on meni tepa. A koliko ste vi uložili u banku? Pa to je poslovna tajna, čoče, možda on radi za državu. Malo sam ga slagala. Rekla sam 1,18 milijuna evra. Pa ka nisi ga mnogo slagala za 1 milijardu. Onda je on uzeo mobilni i počeo da računa. Oni ne cene baš evro, više vole američki dolar. Kad je sabrao, ustao je, poklonio se, poljubio mi ruku i naručio novu bocu šampanjca. Bravo, bravo. Čekaj, ja posao? Onda mi je ispričao celu svoju biografiju. Ispada da je on 25 ili 26 milijarder u Rusiji.
Ne, ma on laže. On laže kao i ti što lažeš. A da što on hoće? Hoće da ti impresionira da te lakše odvede u krevet. A ne, ma, on je zaljubljen u jednog tenora iz boljšeg teatra. I pati. Pati jer je tenor emigrirao u Ameriku. Da, au, kakva tragedija, majko moja. Da, zato moj Rus utehu traži u biznisu. A de, evo, ajde, najzad smo došli do biznisa. I? Cele večeri smo pisali, brisali i najzad se dogovorili. Mama, kaži mi bre o čemu se radi više. Obećaj da nećeš da me gradiš. Jao, pusti me da je zadavim. Ja. Potpisali smo protokol. Moj Rus, moja Ljoša, kupuje 1.000.000 tona jabuka. Kakvih jabuka? Jabuke kupiš po 1,5 €, Rus plaća 4,5 €. 30% plaća unapred. Pa ti izračunaj kolika je to lova. Uži, ti normalna, brate, da nađem ja tolike jabuke. Cijela bivša Jugoslavija nema toliko, ne može da skupi toliko. U vezi iz Bugarske po 2 €. Rus plaća 4,5 € i opet je zarada. Šefe, sjajan posao. Pa čuti, čekaj bre. Znaš šta, kad biste vas dvoje se udružili, ova država bi propala za 2 dana. Ovako će za dan. Zakupi sve hladnjače i počni odmah da otkupljaš jabuke, molim te. Šta, da idem po selima i da skupljam jabuke, si ti normalna bre? Ma nemoj ti da skupljaš, samo organizuj tim. Ti tvoji momci što pucaju okolo, bolje neka skupljaju jabuke. Slušaj mi, ja tražim moje pare i momentalan, znači momentalan razvod braka. Pa zašto, dragi? Pa tako nam je divno krenulo. Dolazi šejk, dolazi Rus, svi hoće u Srbiju. Pa to treba iskoristiti. Ma neću šejka, neću Ruse, hoću moje pare, bre! Pare su na sigurnom. Na mom računu. Ne spavaj, diži ruke. Dižem ruke, ne spavam, Anđo, ne spavam, razmišljam nešto. Ajde, ajde, Einsteinu, manje razmišljaj, više mlati ručicama. O, jeste, pa kako da ne spavam, vidi ovo, Anđo. Vidi kako si me uposlila ovim dubokoumnim poslovima. Šta sad treba, samo još da naučim da štrikam, da kukičam i to je to. E, moj Dušane, na šta si ti spao? Skoro svršeni veterinar. Jo, a ovo gledaj, klot frket, klot frket, klot frket. Gde si ujo, gde si rode, pričaj šta ima, gde si bio? Ma kakav divan dan, pa prosto neverovatno. Pa kakva je to žena, kakva je to osoba, kakva je to dama, pa kakav je to stil? Pa dobro, pričaj, pričaj, šta si sad, šta ga rasteže, govori ja šta se desilo. A ona me dočeka kao princa. Kao na preko okeanskom brodu. Ma nije, keo bre, šta lupaš bre, nije čovjek išao na adresu iz oglasa, govori da je. Jeste, pa pazi, dođem ja tamo, a ona priđe pa kaže, drago mi je, ja sam Madame Blanche, pa mi pruži ovako damski ruku, a ja nemam pojma šta da radim, da li da je pružim ruku, da li da je ljubim ruku, nemam pojma šta da radim. Pa za malo da ti traži da se pokloniš ko engleskoj kraljici. Mama, mama! Ma nisam stigao pošteno ni da sednem, a ona žena poslužila šampanjac i počela da mi priča. I jao, kakve su to priče? Kakav je to život? Ma, ko na filmu. Pazi, krstarenje po Meksičkom zalivu. Pa obilazak rta, dobre nade. I kaže da nigde na svetu nisu tako lepi zalasti sunca kao na Pacifiku. Ma, vas dvojica, kakve ste sreće, da ne završite u Bermudskom trouglu. Pa čekaj, Duro, to je za nas život. Pa zamisli nas dvojicu. Na palubi, na brodu. A talasi ovako ljuljuškaju broda, mi ispijamo ove... Koktelčiće. Egzotične koktele i gledamo kako u daljini sunce ovako upada u vodu na horizontu. Pa zamisli. Fićo! Je stigla uplatnica? E, gde si, druže? Čekaj da vidim. A, ova ti je uplatnica, izvoli. Pazi, hvala. E, roditelji su ti tačio dan, da znaš, i povećali su ti gažu. Koliko? Pa bila je, beše 1.500, sad je 2.000 €. Imam divne roditelje. Pa imaš, da znaš da imaš oni tamo u Nemačkoj, crnče, muče se, rade po ceo dan, a ti ovde trošiš li trošiš? Ne, polo obavezno ide u banku. Nemoj to, te banke, to, ne valja ti to, čoveče. Para mora da se okreće, da se oplodi, razumeš? Zato, ajde ti i ja da počnemo jedan biznis, a? Pa ajde, ja sam rođen za biznis. Nego šta?
Ne razumem. Kakav je to posao? Kako kakav je posao? Posao? Posao, Anđo, traže ljude za rad na prekookeanskim brodovima. Da. Pa će tebe da zovu za kormilara. A što da, pa što da ne? Naš brod plovi, plovi i ribu lovi. Na jarbolima stojimo mi. Mama, mama, znaš šta traže? Traže hostese, traže konobarice, traže... A plata, 10 puta veća. 10 puta veća. Pa traže i veterinare. Stvarno, ozbiljno, otkud to nisam znao. Pa da, pa da, pa kad se kapetanu prehladi papagaj ili recimo. Kad upeca morsku kravu. Jeste, da, si mi ti duhovita, jeste, da, da, da. Ne, ozbiljno, pa traže, traže konobare, traže kelnerice, traže šankerice, traže fotografe. Da, pa da, pa lepo da se slikaš. Samo ja ipak mislim da ti imaš više šanse u cirkusu. Znaš šta bi ima? Slonova, zebri... Anđo, Anđo, ajde, ajde, ljudi, ljudi, ajde, lova je odlična. Ozbiljno? To su sve strane dnevnice. Pa da. Pa plaćen smeštaj, plaćena hrana. Hrana. 6 meseci si na brodu, ono, sunce, plaže, zezanje. A posle toga 6 meseci ovako odmaraš na kopu. Bolet. Ležerica. Ma sve mi se čini da je to neka prevara opet ovih naših lopova. Ne zanosi se, sine. A nije, mama, kakva prevara uopšte. Pa stvari jeste u tome što to nije naša firma, nego stranci, razumeš? Strana firma, to su brodovi, 17 brodova, oni kruzeri, je li tako? Kruzeri, jeste, kruzeri. Cela flota, Anđo, a sad... Stvar je u tome što je Ujka otišao da obavi intervju sa ovom francuskinjom, ona je gazdarica, vlasnica, razumeš? Sa, kako se zove Ujko? Madame Brunch? Madame Blanche. E, Madame Blanche. Madame Blanche. A ljudi moji, da vidite kako je ona obučena. A? Pa to je ovaj komplet Coco Chanel. Coco Chanel. Pa sve... Cvila i kadifa na njoj. Čekaj, molim te, stišao na razgovor za posao ili dobre. Na modnu reviju? Ajde, Kevo, ostavi na miru čoveka, ajde ispričaj. A Nakita, ljudi moji, pa okićena je kao novogodišnja jelka. Sve ovo čisto, 24-karatno zlato. 3 narukvice na levoj ruci. 4 narukvice na desnoj ruci, a oko vrata lanac, debeo, možeš da vežeš bicikl za banderu. Dušane, sine, hmm? Jel ti misliš isto što i mama? Mama, mama, apsolutno, da. Čekaj, čekaj, familio, jel vi to nešto... Krijete od mene? Ne, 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 Ujko, ne krijemo, ne, mi imamo našu tajnu, jednu malu. Pa baš i nije kako mala, taj... velika tajna. Mislim, imamo neko zlato. Opa, pa ja mislio vi sirotinja, a ovamo zlato, jeli? Pa, dobro, ne, nego smo mislili, eto, da prodamo to zlato, to Madame Blanche, ako može. Pa dobro, pa koliko imate, mislim, to koliko grama imate? Ok. 3 kile. Molim. 3 kile. Aha. Zlata. Da. Dušane, ti, da se spremaš, diš se. Ti Ujko. Diš se. Sjavila mi se ideja. Kakav je to posao? Kako je to ludilo? Moramo da uvaljamo to zlato, ti jasno? Da, Ujko, uvaljat ćemo to zlato, da. Ej, Coko! Ej, zdravo! Daj tur! Tur može, da. Stiže. I meze. I meze stiže. Imaš razloga da častiš. Pa imam, zaljubio sam se. Da, znam, znam. Daj duplo odmah, Coko. Duplo može, stiže. Ženi, kad hoćeš da priđeš, ti je lepo dozoveš. Kažeš, ej, lepotice! Pa dobro, ali ako nije lepa... Pa dobro, ako nije lepa, onda moraš onako umilno, mazno, lepotice, razumeš? Da, nisam znao da je to važno. To je najvažnije, čoveče. Pa svaka žena želi da bude lepa i to je tako, tačka. Ti samo daš neki kompliment, ona se sva razneži i onda možeš da radiš sa njom šta hoćeš. Dobro, to je lako, ali šta posle? Pa posle je izvedeš u šetnju, u kafić ili najbolje na večeru, to uvijek prolazi. A sada pričamo za večerom.
Ne mogu da samo da ćutim. Pa ne možeš da ćutiš. Znaš kako, najbolje ti njoj kažeš nešto kao danas je lepša nego ikad. Ili ja prosto ne mogu da ti odolim, a da ti ne kažem koliko ti sva sijaš. Ti si prosto procvetala kao najlepša ruža. Razumeš? I onda joj otpevaš uzmi sve što ti život pruža. Razumeš? Mislim, nisam ja neki pevač, ali dobro. A ti kako pevaš? Pa onako, za po kući. Pa dobro, i ne moraš da budeš Pavarotti ili Balotelli. Dovoljno da pevaš kao Topalko, na primjer. Ajde, te čujem. Uzmi sve što ti život pruža. Danas i cvet, sutra uvela ruža. Bravo, bravo, izvolite. E, hvala. Lepotice. Da, jo, kakav džentlmen. Danas je lepša nego ikad. Prosto ne mogu da odolim, a da ti ne kažem koliko siješ. Jo, stvarno. Ajde, bre, mali, šta mi napriča? E, sad me slušaj, dobro. Sad kad ti odeš kod te, madame, Butterfly. Ma, valjda madame Blanche ujko. Ma, dobro, madame Blanche, kako god. Ti se pravi kako si ti strašno zainteresovan za taj posao. Mm-hmm. Kao radio si ti već na tim prekooceanskim brodovima u funkciji, recimo, brodskog lekara. Pa da, to je blisko tvojoj struci, jel' pa tako? Mogu. Pa ne mogu, ujko. Stvarno ne mogu da lažem. Prvo, nisam ja lekar, a drugo, pa valjda oni traže tamo šankere, konobare, a ne lekare. Ma dobro, pa nema to veze. Bitno je da ti zadobiješ njeno poverenje, razumeš? Pa da, da se ona malo opusti, da shvati da si ozbiljan čovek. Tako je. A onda usput proturiš priču. Kako imaš prijatelja zlatara koji hoće da proda 3 kila zlata. Ni to bud zašta. 24-karatno zlato, a mislim ako ona hoće više, može i više. Može i više. I naglasi kako on to čovek prodaje potpuno ispod cene, kao ekonomska je kriza, znaš. Da, da. Za zalihe iz Drugog svetskog rata. Tako je, bravo. Bla, bla, mi nešto šaljivo kaži. Reći ću šaljivo, neki vic ću da joj ispričam, nešto onako, urođeni moj šarm, elokvencija, znam. Dobro, Dule, čekaj, ne moraš ti sad da baš preteruješ. Bitno je da budeš ubedljiv. Da. E, sad slušaj me. Kad ti nju zainteresuješ za ove naše polovice, onda lepo, onako, džentlmenski, gospodski je pozoveš da izvedeš na večeru. Kod Stanleya u Happy Story. I tu se pojavljuje tvoj prijatelj Zlatar, ti ih lepo upoznaješ. Koji moj prijatelj Zlatar sad? Kako mi... O kome ja pričam sve ovo? Pa ja sam Zlatar, ja, a ti si, Dušane, da, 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 ja. Da, mili Bože, samo da ne završimo u apsu. Ma nema šanse. Pa sve je pod kontrolom, pa ja imam genijalan plan. A, znam, znam, znam. Došao si pre 10 dana da prespavaš i da odeš na buvlju pijacu da kupiš makaze za šimšir. Usput si postao kapetan velike i duge plovidbe, sad si završio i zlatarski kurs. Ne, genijalno, genijalno, apsolutno genijalno. Pa daj sam. Desik, evo. A, Dana, otkud ti? Izbacio te dečko, a? Nije mi izbacio dečko, nego ne mogu više da gledam onu njegovu majku. I gde ćeš sad? Pa kako gde ću, pa ovde kod vas. Mislim, ako me vi primate. Primamo te mi, dušo, samo nemamo gde, nema mesta ni za nas, vidiš valjda. Ma dobro, ajde, malo ćemo da se sistemo, samo dok meni ne krene biznis. Jaoj, kakav biznis, dete moje, ma lepo kaže Gagi. Našoj Dani je vreme da se uda. Ma kakva crna uda, ja tek sam zakoračila u život. A i tata misli da bi tvojom udajom rešili mnoge naše probleme. A mi smo u problemima? Ne, nego nam cvetaju ruže. Dano moja, nama ruže ne cvetaju ni u bašti, a kamoli u životu. Nego lepo ti da batališ te tvoje snove o estradi, da nađeš neku dobru priliku da se udaš kad ti već škola ne ide i svima dobro. Ma neću da se udajem. Još sam mlada da bi se vezivala. Veruj mi, majko, pa ta estrada sve rešava. Dule! Dule! Uuu, gde si, prećo? Izvoli poklonče. Šta je ovo? Šta mi nosiš? A, računče, a? A, nego šta? A, legendo, legendo.
Dobro bre, šta ima čovječe kod tebe? 100 godina te nema. Pa nema ništa, pazi. Aha. Nema ništa čovječe, nemoj da poginemo. Znaš kako danas voze? Znam, nisu normalni. Pa misliš šta je Zvezdar ova postala? Ništa. Seljani. A nema ništa, kažem ti, šta će? Nemam vremena, moj pićo, ni da shvatim gde sam, ni šta ima novo. Dobro bre, pa reci šta ima novo. E, kako je Anđa, jel se javlja čika Žili? Žilijen, ne javlja se. A Anđa, ko Anđa, znaš već njeno, ništa novo. A ništa novo, samo novo odelo, a? A reci, vidi ko manekin, ali nije novo, znaš, to je žile to odelo, samo ga je opravio. A, pa dobro. A cipele, vidi, a Anđine, a? Šali se. Jel, gde si krenuo takav, na sahranu ili u operu, a? Kako je u operu, bre, Fićo, bre, znaš, mene puto pomeri se s mesta, ko je opera, bre. Pa šta, svadba onda, šta? Ali, svadba, bravo, tako, svadba. Tako, super, bre, odlično, veselje. Šali se, bre, ne, kakva svadba, bre, ništa. Ne, a? Ništa. Pa šta onda, jesi dobio na lutriji ili šta? E, moj fić, lutrija. Pa ja igram 15 godina pa ništa, nikad ništa. Nemam ja te sreće, čovječe. Ja imam sreće samo da mi ti doneseš račune da plaćam. E, znam kako je, nemam ni ja nikakve sreće. Ajde, uzmi. Ajde, ne znaš kako je lepo. Jeli, a jel imaš nešto para da častiš piće? Zbog računa, a? Pa ne, zašto šetam ceo dan, nosim poštara. Ma za mog poštara će da se nađe nešto. Tako je, bre, dule. Al sledeći put. A ne, bre, fićo, bre, kriza, bre, šta ti je, bre? A i vi poštari, samo vi da se častite, šta ti je, bre? Znaš šta, ja idem sad na jedan važan posao. Ako mi prođe taj posao, fićo, prijatelj, imam mesec dana da piješ na moj račun. Mesec dana? Majke mi, a ti kao, anđe mi moj, anđe mi moj. Mesec dana, bre, ti si moj idol, majke. Pa idol, nego šta, kad treba da se časti, onda je idol, Dušan idol, a ne? Ma nije, bre, ti si moj idol i ovako. Slušaj, ajde ti odnesi ovaj račun anđe. Nemoj da joj govoriš da si me sreo, da si meni dao te račun. To ti njoj lepo odnesi, važi. A ja sad moram da krenem, rekao sam ti, imam važan posao, čovječe. Okej, ajde. A drugi put ću da te... E, častim te, evo ti uzmi sve. Pa je, a opa, deću, sve ovo. Dobro, ajde. Ajde, i nemoj da me zaboraviš kad završiš taj posao. Pa, jesmo prijatelji ili ne, mesec dana, upamti. Znam ja dobro, moja Dano, kako to ide. Ni tim pevačicama ne bi bilo dobro da mnoge od njih nemaju bogate sponzore. E pa, majko, vremena se menjaju. Danas je u trendu elektronika, Facebook, sve se promenilo. Ma danas su u trendu gole pevaljke. Muškarci silne pare baciše na njihovo drmusanje po kafanama. U, pa šta? Pa sve mama to show biznis. Ma sve je to javna kuća. Mama, nešto se puši. Šta se puši? Ma puši se nešto u rerni. Jao, izgore mi meso zbog tebe. Jao, vidi šta se napravi. Ja ovo mogu da bacim, sad vidi. O, Bože, Eli. Bez toga ti glava. Alo, stigao sam. Ali ima nekog u ovoj kući? Jao, Bože. Staj, Kevo, što plačeš? Šta smrdio? Jao, i zagorelo, sine. Šta je zagorelo? Zagorelo mi pečenje u rerni, ja se nešto zapričala i... A što plačeš? Pa plačem, kako da ne plačem. Jednom u 100 godina kupi meso i ono pregori. Dobre, Eli, to ti je specijalitet kuće, bre. Tebi meso uvijek pregori, kafa pokipi i pasulje zagori, bre. Znaš što, sine, ti si mnogo bezobrazno, dete, znaš? Još mi ti staj na muku sad. Evo, Eli, sad će lepo tebi tvoj sin Gagi da da 100 evra, ti to razmeniš i kupiš gotovo pečenje. Vidimo malo. A šta si navukla to? Otkud tebi ove pare, a? Dala mi moja devojka. Opa. E, Kevo, da odem ja da zamenim ove pare pa da kupim pečenje i šta nam treba za ručak, a? Kupi i salatu. A šta me gledaš? Da li ja ovo sanjam? Šta je li sanjaš? Ti donosiš neke pare, ko zna otkud, ona izađe ovako polugola na ulicu. Jo, šta će sve da kaže, a? Lepo sam joj rekla da se ne šetka ovako po kući, nego da se obuče. Sačuvaj Bože, ona i njena estrada. A kakva sad estrada? Sad, od kad Dana voli estradu? Ma, umislila je da jedino na estradi ima para, eto šta. Ja, jeli, ima para svuda ko ume. I tako kažete, monsieur, radili ste na prekookeanskim brodovima. Da, na brodovima, da, radio sam, da, kako da ne. A na kakvim brodovima, ako smem da pitam? Kakvim brodovima? Pa to su bili brodovi, ovako da kažem, baš brodovi, veliki brodovi. Da. Mislila sam trgovačkim. Trgovačkim. Ili turističkim? Da, turističkim. Turističkim, da. Mislio sam da se to podrazumeva, da. A, monsieur... Dušan.
Dušan. Da li patite od mal de mer? Ne, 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 ne patim, no? ne, no, no, no. Od čega, izvinite? Mislila sam od morska bolest. A morska, ma ne. Ne. Znate šta, nas u mojoj porodici izbegavaju sve te zarazne bolesti, aha, sve to kruži oko nas, ko kiša oko Kragujevca, što bi rekli. Mon Dieu. A na kojim poslovima ste radili, monsieur? Dušan. Da, na kojim poslovima ste radili, ako nije tajna? Ne, nije tajna. Radio sam razne poslove, ali pre svega sam bio glavni šanker. Mm-hmm. Oui, glavni šanker, a krenuo sam kao konobar. Pa sam bio glavni konobar, pa sam došao kao glavni šanker. Bravo. Da. Bravo. A radio sam i u kuhinji, imam iskustva isto. Moj prijatelj Mita, kuvar, kad bi bio na bolovanju, onda sam ga ja menjao, razumete? A poluprofesionalno se bavim i fotografisanjem. Da. A profesionalno, oui, profesionalno sam po zanimanju veterinar. O, mon Dieu. Da. Napokon neko sa takvim iskustvom. Bravo. Bravo, monsieur Dušan. Dušan. Ne volim mlakonje, nikako. Mlakonje? Nikako. Ma ko voli mlakonje? Pa to su seratori. Ne. Volim ambiciozne, mlade ljude, zgodne, koji znaju šta hoće. E. A la mod. A la mod, monsieur. A la mod. Oui. To što ste rekli, to potpuno se slažem s vama. Što sam rekla? Koje? Pa to što ste rekli, mislim, to za mlade, ambiciozne ljude, to se slažem sa vama. A vi znate šta hoćete, monsieur? Dušan? Da. Hoćete keks, monsieur? Keks, hoću, hvala vam. Hvala, merci. galeb. Moj galeb. Teleći medaljoni? Nema. Svinjski but? Nema. Gurmanska pljeskavica? Nema. Pa šta ima, čoveč? Ima gibanica. I? I škembići u saftu, pileća supica, teleća ragu čorba. I? U štipci. I? I sad sam se setio. Šta? Nema gibanica. Pojela coka i otišla kući malo da odmori. Mito, ja. A gazda, stigle negro bombone. Uz kaficu prste da poližeš. Ja baš, apropo ambicioznih ljudi, ja imam jednog prijatelja, znate. Bonami? Bogami, dobar prijatelj, odličan, fin, čestit čovek, pristojan. Sad on je profesionalno se bavi... Kakav je? Fin, zgodan, dobar, čestit. Koliko je zgodan? Aha. Je tako kao vi, monsieur? Je tako kao vi? Hvala. Pa on je, on je mnogo zgodniji. On je mister univerzuma. Da. Vi, on je mister univerzuma. On je, za njega su ovi grčki Apoloni, bogovi, to su rekreativci. Pere detlići, ovako malecki. A je li zauzet? Mislim da jeste. Ovih dana je nešto prezauzet. Radi nešto, sređuje dvorište, pa mu trebaju one makaze za šimšir, seče šimšir. Ne mislila to, monsieur. Da li ima fama? Da li je oženjen? On je slobodan. Da li ste vi oženjeni, monsieur Dušan? Ne, ja sam slobodan kao konj na livadu, što bi rekli moji. Oh, mon Dieu! Oui. Pas de trois. Da. E sad, taj moj prijatelj, baš, on, sreo sam ga danas i on večeras ide u restoran Happy Story. To je restoran, drži naš zajednički prijatelj, Mr. Stanley. Monsieur Stanley, oui. Ménage à trois? Mon Dieu! Taj Monsieur Stanley, on je svetski čovek. On je sve, a domaći. A zgodan. E sad mi idemo A la mod. E sad on ide idemo na večeru, pa sad ako vi nemate ništa zakazano večeras, Moi?
O, la, la. Možete da idete sa nama. La, la, la. Čekaš mene da se presvučem? Oui, oui. Bon garçon, monsieur. Dušan. Dušan. O, la, la. Papa. Papa. Au revoir. Šta sad da radimo? Pustila sam rođeno dete da onako izađe na ulicu. Šta će ljudi da kažu? Ti izlaziš u grad, jel vidiš kako se deca danas oblače? Ma šta me briga za drugu decu? Moja ćerka nije prostitutka. Šta će ljudi da kažu? Da nas optuže da smo saučesnici, jel? U kom zločinu, Eli? U podvođenju rođene ćerke. Eto ko. Telefon. Halo? Da? Da, mi smo. Da, molim, policija. Da, da, mi smo roditelji. Ja, ja sam mama, da. A tu je i tata. Da, otac. Da, on dođe. Da. Dobro, dobro, doći će. Da. Pa šta je bilo? Policija. Uhapsili su Danu. E, na zdravlje. I šta sad? Pa šta sad? Jo, rekla sam ti da će da nas optuže, da podvodimo rođenu ćerku. Pa šta pričaš ti? Si ti normala? Kako možeš tako da govoriš o sopstvenom detetu? Daj mi taj sako. To mora da je neki nesporazum. Idem ja tamo da vidim šta oni to... Molim te, pazi, pazi, dragi, molim te, nemoj tebe da uhapse. Eli, oni ne hapse bez razloga. Ni onu nogicu, niti da mu iskrckaš one ušice. Jebi ga, mama, sad moram da idem nešto da jedem. O, nemoj ni da ideš u frižideru, samo zeleniš. E, da znaš, Anđeo, da si u pravu, mi danima jedemo samo zeleniš, ko da smo plovke. Da, a prase nam ispod kreveta. Ispod kog kreveta? Pa ispod ovog. Ispod ovog kreveta? Da. Ma, Anđeo, nemoj bre da me zavitlavaš, bre, ajde, pusti me da spavam. Ma dobro, dobro, to nije, to je od ove, ali imamo i mi naše u garaži. Dobro, znam, imamo onoliko zlato u garaži i ne možemo da ga prodamo, ja. Nemamo u kući ni dinara, ja. Šta da radimo? Ja, onaj zlotvor, sine, onaj zlotvor od vožda. Slušaj, ne da mi mir, prati me u stopu me prati. Znaš šta mi je uradio? Stavio mi pištolj u usta i kaže, gde je moje zlato? Mm-hmm. Si mu rekla? Pa nisam, probudila se. Pa ti si to sanjala. Pa ajde, ajde, Anđeo. Ovo ja više ne mogu da izdržim. Sine, ja ne znam da li mi je gore kad sanjam ili kad sam budna. Slušaj me dobro, imam plan. Ovako, da uzmemo mi ovo zlato, da ga stavimo u kola i da ga odvezemo i bacimo u Savu sa Savskog mosta. Bože, Anđeo, ti si, majke mi, ti si načisto prolupala. Pa što da bacimo onoliko zlato u Savu? Može i u Dunav. Bože, a Coka? Šta Coka? Pa šta Coka, pa tu je i njen deo, ne bi se složila sa tim, neće se složiti ona. Pa znam da neće, ali onda nek uzme ona to zlato, pa nek radi šta zna i ume. E, Anđice, Anđice, ajde, daj mi ručicu. Ajde, ajde, majčice, idi ti lepo, spavaj, ne brini, sve prepusti meni, sve ću ja to da sredim. Ajde, idi spavaj. Dobro, ajde. E, a šta ako opet dođe vožd, pa me uhvati za gušu i stavi mi onaj pištolj u usta. Šta onda? Ma ništa, kaži mu da se obrati meni, ajde. Dobro, hoću. Hoću. Buđenje. Ajmo. Evo ga doručak, ej, lepotice. Spremio sam ti jaja. Sa prazilukom i slaninicom, ajde. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja. Pa, pola četiri. Pa što ne spavaš? Idi spavaj. Ne mogu. Pa šta sad? Ne možeš ti da spavaš, pa sad ne može niko da spava. Gde je zlato? Koje je zlato? Ono što je bilo ispod kreveta. Na sigurnom je. Ma gde na sigurnom? O bre, Anđeo bre, idi da spavaš, pusti me. Jel znaš ti ko je bio Tantal? Ko, Tantal? Nemam pojma, neki frajer iz grčke mitologije. E, taj. Taj je bio osuđen na žeđ i glad.
hrana i piće su mu bili stalno na domak ruke, ali kako krene da uzme, tako mu se izmakne. Što me maltretiraš, bre? Pusti me da spavam. Ja sam Tantal. Ti? Ja. Ti si Tantal? Ja, ja. I ti? I ti si Tantal. Bože, mama, jesi ti pila nešto noćas? Jo, nisam. Ali zamisli ti da se sad ovde ispred nas nađe jedno prasence. Jedno reš pečeno prasence, onako roze. A da ne možeš da mu otkineš ni zaponjak. Gde je moje zlato? Ti je, bre, što buljiš u mene? Gledam kako spavaš. Koliko je sati? E, a dobar ti je onaj mali, znaš? Njega nemoj da diraš. On je tako čist i pošten. Pa, e, baš zato je dobar. Dobar za posao. Nemoj da ga mešaš u posao. Daj mu nešto drugo. Nemoj u drogu da ga mešaš. E, pa, ja sam mu dao da bude direktor fabrike, bre. Propale fabrike. Slušaj, šifonjer, sad nije tu, nije među nama. Ti mora ga zameniš, znaš? Molim? Nemoj, šefe, molim te. Što? Nisam ja za taj posao, ja sam za sitne stvari, ja sam za ovaj Kalenić, za ovaj Đeram. Kakav Kalenić, bre, kakav Đeram, ti možeš da držiš grad, bre. A tamo, evo, taman ovog malog možeš da koristiš kao paravan. Nemoj, šefe, molim te. Slušaj, moramo da otkrijemo ko je roknuo ovoga fudbalera. Taj ko je njega roknuo, taj hoće da preuzme grad. Aha, taj ko je roknuo šifonjera, taj treba da rokne i mene, jel? Slušaj, ja sam dobar sa ovim Surčincima, dobar sam i sa ovim, sa Voždovca, sad, ali imaš sad Dorčinca. Gde je moje zlato? Šta ti je, bre? Što buljiš u mene? Gledam kako spavaš. Koliko je sati? Pa, pola četiri. Pa što ne spavaš? Idi spavaj. Ne mogu. Pa šta sad? Ne možeš ti da spavaš, pa sad ne može niko da spava. Gde je zlato? Ko je zlato? Ono što je bilo ispod kreveta. Na sigurno mi je. Ma gde na sigurnom? O bre, anđo bre, idi da spavaš, pusti me. Jel znaš ti ko je bio Tantal? Ko, Tantal? Nemam pojma, neki frajer iz grčke mitologije. E, taj. Taj je bio osuđen na žeđ i glad.
Hrana i piće su mu bili stalno na domak ruke, ali kako krene da uzme, tako mu se izmakne. Što me maltretiraš, bre? Pusti me da spava. Ja sam Tantal. Ti? Ja. Ti si Tantal? Ja, ja. I ti? I ti si Tantal. Bože, mama, jesi ti pila nešto noćas? Jo, nisam. Ali zamisli ti da se sad ovde ispred nas nađe jedno prasence, jedno rešpečeno prasence, onako roze. A da ne možeš da mu otkineš ni zaponjak, ni onu nogicu, niti da mu iskrckaš one ušice. Jebi ga, mama, sad moram da idem nešto da jedem. O, nemoj ni da ideš, u frižideru samo zeleniš. E, da znaš, Anđeo, da si u pravu, mi danima jedemo samo zeleniš, ko da smo plovke. Da, a prase nam ispod kreveta. Ispod kog kreveta? Pa ispod ovog. Ispod ovog kreveta? Da. Ma, Anđeo, nemoj bre da me zavitlavaš, bre, ajde pusti me da spavam. Ma dobro, dobro, to nije, to je od ove, ali imamo i mi naše u garaži. Dobro, znam, imamo onoliko zlato u garaži, ne možemo da ga prodamo, nemamo u kući ni dinara, šta da radimo? Ja, onaj zlotvor, sine, onaj zlotvor od vožda. Slušaj, ne da mi mir, prati me u stopu me prati. Znaš šta mi je uradio? Stavio mi pištolj u usta i kaže, gde je moje zlato? Si mu rekla? Pa nisam, probudila se. Pa ti si to sanjala? Ajde, ajde, ajde. Ovo ja više ne mogu da izdržim. Sine, ja ne znam da li mi je gore kad sanjam ili kad sam budna. Slušaj me dobro, imam plan. Ovako, da uzmemo mi ovo zlato, da ga stavimo u kola i da ga odvezemo i bacimo u Savu sa Savskog mosta. Bože, Anđu, ti si, majke mi, ti si načisto prolupala. Pa što da bacimo onoliko zlato u Savu? Pa, može i u Dunav. Bože, a Coka? Šta Coka? Pa šta Coka, pa... Tu je i njen deo, ne bi se složila sa tim, neće se složiti ona. Pa znam da neće, ali onda nek uzme ona to zlato, pa nek radi šta zna i ume. E, Anđice, Anđice, ajde, daj mi ručicu. Ajde, ajde, majčice, idi ti lepo, spavaj, ne brini, sve prepusti meni, sve ću ja to da sredim. Ajde, idi spavaj. Dobro, ajde. E, a šta ako opet dođe vožd, pa me uhvati za gušu i stavi mi onaj pištolj u usta, šta onda? Ma ništa, kaži mu da se obrati meni, ajde. Dobro, hoću. Buđenje! Ajmo! Evo ga doručak, ej, lepotice. Spremio sam ti jaja. Sa prazirokom i slaninicom, ajde. Dobro jutro. Dobro jutro. E, a dobar ti je onaj mali, znaš? Njega nemoj da diraš. On je tako čist i pošten. Pa, e, baš zato je dobar. Dobar za posao. Nemoj da ga mešaš u posao, daj mu nešto drugo, nemoj u drogu da ga mešaš. E, pa, ja sam mu dao da bude direktor fabrike, bre. Propale fabrike. Slušaj, šifonjer, sad nije tu, nije među nama. Ti mora ga zameniš, znaš? Molim? Nemoj, šefe, molim te. Što? Nisam ja za taj posao, ja sam za sitne stvari, ja sam za ovaj Kalenić, za ovaj Đeram. Kakav Kalenić, bre, kakav Đeram, ti možeš da držiš grad, bre. A tamo, evo, taman ovog malog možeš da koristiš kao paravan. Nemoj, šefe, molim te. Slušaj, moramo da otkrijemo ko je roknuo ovoga fudbalera. Taj ko je njega roknuo, taj hoće da preuzme grad. Aha. Taj ko je roknuo šifonjera, taj treba da rokne i mene, jel? Slušaj, ja sam dobar sa ovim Surčincima, dobar sam i sa ovim... sa Voždovca, ali imaš sad Dorćolce, imaš Zemunce, imaš ove Šiptar, imaš Crnogorce i pazi, svi imaju neke svoje bande i svaki hoće mene da rokne. Otkud oni znaju da si ti najjači? Pa, a ne znaju. O tome jeste stvar. Oni da znaju, ja bi sutra bio pokojni, nego još ne znaju ko drži drogu, razumeš? I zato mi moramo ono da se stišamo, razumiješ, da se primirimo. Izvini, moram u toalet. Ajde, znaš gde je? Kako je ovaj život suro. Suro?
Ti znaš ko je ubio fudbalera? Ne znam. Znaš? Ne znam, čoveče, ja sam još u šoku. Keti, Keti, sve ono tvoje plakanje na terasi, to je bilo laž, to je bilo foliranje, video sam. Sram te bilo. Šta sram me bilo? Šta sram me bilo? Pa ja sam sa tim čovekom provela neko vreme, a onda na moje oči mu uzimaju život. Sram tebe bilo. Ti znaš. To je strašno. Šta je strašno? Šta je strašno? Ti znaš kako je izgledao, ti znaš kakav je bio, znaš mu karakter, znaš mu mane, sve mu znaš. Ne znam. Znaš? Mora da je nešto pogrešio. Pa imao je jednu veliku strast. Voleo je da kocka. Jesi to rekla inspektoru? Nisam. Keti, Keti, a da li si ti... Moraš da kažeš sve što znaš. Ma moraš... Keti, proglasit će te za saučesnika, razumeš? Mogu da te osude na robiju. Pozemljivao je novac i nije vraćao. Od koga? Ne znam. Znaš. Znaš. Moraš sve da kažeš. Sve da mi ispričaš. Dugovao je 350.000 evra. 350.000? Da. Evra? Da. I ti to znaš, jel? A ćutiš. Pa... Slušaj, Keti, sve moraš da ispričaš inspektorima. Sve! Ma nema šanse, likvidirat će i tebe i mene. Ko? Ko? Ko će da likvidira? Pa on, znaš ko? Ko? Ne znam ko, s kim sarađuješ, sa mafijom, jel? Ma ne sarađujem sa mafijom, samo moj dečko pre fudbalera bio mafijaš, a ja to nisam znala. A kakve veze ima fudbaler sa mafijašem? Pa ne znam, verovatno je pozemljivao novac od njega, gubio na kocki i nije vratio. Slušaj, Keti, gledaj me u oči, Keti. Keti, sve moraš da ispričaš inspektorima. Sve, sve što znaš. Ma nema šanse, čoveče, mi moramo da ćutimo. A i onako će se da prođe za 3 dana. Neću da učestvujem u ovome. Ne. Izlazim iz cele ove priče, prekidamo odnos, prekidamo sve. Svako ide svojim putem. Dušane, nemoj molim te da me ostaviš, sve kad mi je najteže. Vidi. Ako ćutimo, mi možemo da živimo svoj život, da putujemo, da se provodimo. S čim, Keti? S čim? S mafijaškim parama, jel? Ne. Nego? Pa meni rođaci šalju iz Nemačke svakog meseca 1000 evra. Daj, molim te, Keti. Molim te, opet neka laž, opet neko foliranje, jel? Ja sam se prvi put zaljubila i sada, kad treba da budem srećna, neko to hoće da mi pokvari. Pa ja sam se na prvi pogled zaljubio, pa opet na drugi pogled je sve suviše mračno. Mi treba samo da ćutimo, nije nas briga ni za šta i tačka, Dušane. Ma ja sad prvi put čujem neke stvari, Keti, neću da učestvujem u tome, prvi put. Pa ljubav. Pa shvati da možemo da živimo kao gropovi, samo da ćutimo. Keti, ubijen je čovek. Shvataš li? A ti znaš neke stvari, a ćutiš. A ja ne mogu da... Ja ne mogu s tim da živim. Dušane, ako kažem inspektoru, on će da ode u drugu sobu, da javi mafiji, oni će da me sačekaju i šta? Da me ubiju, gotova priča. O, Bože, Bože, u šta sam ja upao? Mi ćemo da živimo svoj život, da ćutimo, a oni nek se međusobno ubijaju. Ne, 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 Keti, ne. Ja s tom tajnom ne mogu da živim. Ćao, mama. A, do duša, otkud ti? Došla sam nešto da se posavetujem. Šta je sad? Ja svima pričam, hvalim se kako moja čerka živi kao u indijskim serijama. A ona ima neke probleme. Šta je bilo? A? Mama, zaljubila sam se. Molim? Muža? Ma kakvog muža, bre. Mislim, volim ja Bogdana, drag mi je čovek, ali ovo je nešto potpuno drugo, mama. Neću da slušam, ti si udata žena, srećno udata i neću da slušam gluposti.
Mama, ti ne shvataš. Ja samo na njega mislim. Ja uopšte ne mogu da se smirim. Ma neću da te slušam, dete. Kako ne shvataš, bre, da sam srećna? O, čovjek. Srećna. Pa si rekla to Bogdanu, a? Nisam mu rekla. Nisam mu ništa rekla pošto je pobegao u Rim. Pobegao u Rim? Zašto je pobegao u Rim? Nešto je muvao i sad se prepao da će da ga uhapse. Zar smeju da hapse političare, a? Idi bre, Kevo, pa gde ti živiš, bre, vidiš ti koje vreme. Neću da te slušam, pošla sam na pijacu. E, molim te, nemoj to da mi radiš. Daću ti pare, ti treba da budeš gospođa, da lepo živite, vi to možete uz mene. Stidiš se što ti majka ide na pijacu, što tegli, što radi, nema kućnu pomoćnicu. Pa zet će ti biti ministar. A ti ideš ko jadnica, nosiš cegere. Pa možda će Bogdan da postane ministar, ali će prvo tebe da izbaci kad bude saznao šta radiš. Ti misliš, svi muževi znaju šta im žene rade, a? Evo ti pare, bre, evo ti pare. Koliko ti treba da živite fino, da se maneš cegera, da me pustiš više sad sa tvojom pijacom, sa... Neću tvoje pare i neću da se manem pijace. A ti pazi šta radiš, inače će sve da ti se obije o glavu. Nemoj da se brineš ti za mene, znaš? Dragi, kaži Dragička. Slušaj, sad molim te, slušaj ovo i slušaj ove interesantne priče koje ću sada čuješ. Neću da slušam priče i da gledam kako patiš. Dragi, šta pričaš? Ništa te ne čujem. Rekos, evo, kažem, Dragička, šta ima? Znaš s kim sam bila na večeri? Evo, počinj. A s kim si bila? Jesi se lepo provela, ljubavi? Nije to što ti misliš, ovo je čisto poslovna večera. Jeli? O kakvom se sad to poslu radi? Ajde, prvo mi reci s kim si bila na večeri. Pa, sa mojim Rusom. Donesi mi, molim te. Nema hrvatski pasoš, zaboravi. Bromazepan i vodu. Odmah. Rekla sam da ne gledate te bajke. Aljoša je divan čovek. U stvari, zove se Aleksandar Sergejević Stanislavski. Ja mu tepam moj Ruse. Jeli, o kakvom se to poslu radi? Nešto ozbiljno. Rusi su tvrdi na pare. Znači, možda mu izvadiš tri zuba pre nego da ti da jednu rublju. On je mene video u banci i sad me pita uz večeru. Jel te Tanjuša? Tako on meni tepa. A koliko ste vi uložili u banku? Pa to je poslovna tajna, čoče, možda on radi za državu. Malo sam ga slagala. Rekla sam 1,18 milijuna evra. Pa ga nisi ga mnogo slagala, za 1 milijardu. Onda je on uzeo mobilni i počeo da računa. Oni ne cene baš evro, više vole američki dolar. Kad je sabrao, ustao je, poklonio se, poljubio mi ruku i naručio novu bocu šampanjca. Bravo, bravo. Čekaj, ja posao? Onda mi je ispričao celu svoju biografiju. Ispada da je on 25. ili 26. milijarder u Rusiji. Ne, ma on laže. On laže kao i ti što lažeš. A da što on hoće? Hoće da ti impresionira da te lakše odvede u krevet. A ne, ma, on je zaljubljen u jednog tenora iz Boljšeg teatra. I pati. Pati jer je tenor emigrirao u Ameriku. Da, kakva tragedija, majko moja. Da, zato moj Rus utehu traži u biznisu. Da, evo, ajde, najzad smo došli do biznisa. I? Cele večeri smo pisali, brisali i najzad se dogovorili. Mam, kaži mi bre o čemu se radi više. Obećaj da nećeš da me gretiš. Jao, pusti me da je zadavim. Ja. Potpisali smo protokol. Moj Rus, moja Aljoša, kupuje 1.000.000 tona jabuka. Kakvih jabuka? Jabuke kupiš po 1,5 evra. Rus plaća 4,5 evra. 30% plaća unapred. Pa ti izračunaj kolika je to lova. Uži, ti normalno, brate, da nađem ja tolike jabuke. Cijela bivša Jugoslavija nema toliko, ne može da skupi toliko. U vezi iz Bugarske po 2 evra. Rus plaća 4,5 i opet je zarada. Šefe, sjajan posao. Pa čuti, čekaj bre. Znaš šta, kad biste vas dvoje se udružili, ova država bi propala za 2 dana. Ovako će za dan. Zakupi sve hladnjače i počni odmah da otkupljaš jabuke, molim te. Šta, da idem po selima i da skupljam jabuke, si ti normalna bre? Ma nemoj ti da skupljaš, samo organizuj tim. Ti tvoji momci što pucaju okolo, bolje neka skupljaju jabuke. Slušaj mi, ja tražim moje pare i momentalan, znači momentalan razvod braka. Pa zašto, dragi? Pa
Tako nam je divno krenulo. Dolazi šejk, dolazi Rus, svi hoće u Srbiju, pa to treba iskoristiti. Ma neću šejka, neću Ruse, hoću moje pare, bre! Pare su na sigurnom. Na mom računu. Ne spavaj, diži ruke. Dižem ruke, ne spavam, Anđo, ne spavam, razmišljam nešto. Ajde, ajde, Einsteinu, manje razmišljaj, više mlati ručicama. O, jeste, pa kako da ne spavam, vidi ovo, Anđo. Vidi kako si me uposlila ovim dubokoumnim poslovima. Šta sad treba, samo još da naučim da štrikam, da kukičam i to je to. E, moj Dušane, na šta si ti spao? Skoro svršeni veterinar. Jo, a ovo gledaj, klot frket, klot frket, klot frket. Gde si ujo, gde si rode, pričaj šta ima, gde si bio? Ma kakav divan dan, pa prosto neverovatno. Pa kakva je to žena, kakva je to osoba, kakva je to dama, pa kakav je to stil. Pa dobro, pričaj, pričaj, šta si sad, šta ga rasteže, govori šta se desilo. A ona me dočeka kao princa. Kao na preko okeanskom brodu. Ma nije, keo bre, šta lupaš bre, nije čovjek išao na adresu iz oglasa, govori da... Jeste, pa pazi, dođem ja tamo, a ona priđe pa kaže, drago mi je, ja sam Madame Blanche, pa mi pruži ovako damski ruku, a ja nemam pojma šta da radim, da li da je pružim ruku, da li da je ljubim ruku, nemam pojma šta da radim. Pa za malo da ti traži da se pokloniš ko engleskoj kraljici. Mama, mama! Ma nisam stigao pošteno ni da sednem, a ona žena poslužila šampanjac i počela da mi priča. I jao, kakve su to priče? Kakav je to život? Ma, ko na filmu. Pazi, krstarenje po Meksičkom zalivu. Pa obilazak rta, dobre nade. I kaže da nigde na svetu nisu tako lepi zalasti sunca kao na Pacifiku. Ma, vas dvojica, kakve ste sreće da ne završite u Bermudskom trouglu. Pa čekaj, Dule, to je za nas.